Ovako, prvo, evo jedna, rekli smo već 19. godina, konkurs pod nazivom Ne briga ili briga o kulturnom nasleđu. Naravno, konkurs je, u fokusu konkursa je fotografija, jer je to konkurs za najbolju fotografiju. 15. je dan kada ćemo i dalje primati fotografije, znači do 24 sata 15. I naravno, svi oni koji su zainteresovani, a ima ih, evo, pre nego da okrenemo naš razgovor, upravo su se neki javili i tražili informacije. Jednostavno, u pitanju je konkurs koji malo skreće pažnju na naše kulturno nasleđe, bez obzira da li je to materijalno i nematerijalno. Proširili smo malo tu priču. I potrebno je poslati fotografije. E sad, kažem fotografije, a to mogu da budu jedna, dve, tri i tako dalje, ali u konkurenciji će biti samo jedna. Nagrada će u stvari, nagrađena će biti od jednog autora jedna fotografija. Fotografije, rekao smo već, do 15. februara treba da stignu. Sam konkurs je trajao od 10. januara, znači popriličan period da se konkuriše. I posle toga, posle praznika, sledi rad žirija muzeja i samog konkursa i posle toga dodela nagrada i svakako ćemo kao i prošle godine onima koji su na milimetar od nagrada, da tako kažem, podeliti i pohvale za ono što su uradili, što su priložili konkursu, tako da to može da bude i nagrada za jedan ciklus, nagrada za neki motiv koji do sada nije bio i tako dalje. Vi ste u dvorištu muzeja koje je ovako, evo već, ja mislim, 3 godine. Problem je sa galerijskim prostorom. Ono što ja mogu da kažem, izložbe će biti i biće u prostoru čitaonice, odeljenja za odrasle u našoj Narodnoj biblioteci i naravno biće otvaranje izložbe i izložba će trajati onoliko koliko je uvek trajala, 3 nedelje, tako da i one koji su konkurisali, oni koji su zainteresovani moći će da vide fotografije. Naravno, neće se videti sve fotografije, s obzirom da žiri uvek vrši selekciju, to bude 30-ak, 35 ili nešto, otprilike ta cifra uglavnom, i bit će toliko fotografije izloženih. Ja moram da kažem još nešto, zaista mi je zadovoljstvo da vidim da stižu radovi onih koji nisu iz ovih naših prostora. Tako da smo ove godine stigli, prošle godine smo najdalje stigli do Zrenjanina, ove godine smo stigli do Subotice. Tako da ćemo imati prilike da vidimo taj barok u Subotici, detalje sa fasada iz tog perioda. I zaista konkurs onako ide svojim tokom i polako osvaja čak i taj neki geografski prostor, da tako kažem. Što je stvarno zadovoljstvo.